Preterujem u svemu što radim, ja preterujem tamo ili vamo, ne znam gde ću pre. U svemu što radim, ja preterujem. Šta god da započnem, baš brzo zaboravim. Obećam svašta nešto ljudima da odradim. Bojim se razočarenja, al ne znam da kažem ne. Previše nepoverenja dovodi do granice. Hiperaktivnost me večito blokira, premalo sata, dana i godina, ADHD u mojim očima. Hiperaktivnost me večito blokira, stop, opet zadržavam dah. Opet je srce ko pokvare sat, noć mi je pretiha, preglasan dan. Ima li balansa, želim da znam. Tiha preglasan dan, ima li balansa, želim da znam. Preterujem u svemu što radim, ja preterujem tamo ili vamo, ne znam gde ću pre. U svemu što radim, ja preterujem. Ako se ikada zapitam da neko čeka me ili opet sama sam, borba sa satima traje ko beskraj. Hoću li ikada postati svesna da svaki novi dan nudi novi početak. Sve što manje čekam bit će sve manje težak. Ako se ikada zapitam da li je dosada to što me zamara, samo se pravim da nisam ni zavidna, da me ne dotiče to što sam preslaba. I opet stop, opet zadržavam dah. Opet je srce ko pokvaren sat, noć mi je pretiha, preglasan dan. Ima li balansa, želim da znam. Preterujem u svemu što radim, ja preterujem tamo ili vamo, ne znam gde ću pre. U svemu što radim, ja preterujem. Što radim, ja preterujem tamo ili vamo, ne znam gde ću pre. U svemu što radim, ja preterujem. Ova muzička numera je prava uvertira za moju narodnu gošću. Pop, rock, punk. U Kosovskoj Mitrovici narednih dana i tekako će se slušati dobra muzika. Ovo je prilika za buđenje subkulturne scene u Kosovskoj Mitrovici. Šta nam to donosi Pirit Fest? Kakva će se muzika slušati 24. i 25. novembra u našem gradu? O tome će vam nešto više reći naša gošća. Sa nama je Savica Milović, jedan od organizatora Pirit Festa. Slavice, dobar dan i hvala ti što govoriš za naš program. Dobar dan, hvala vam na pozivu. Evo, kao što negde i znamo i negde ste i pričali o tome, ideja se krčkala nekoliko godina i sada ste grupa mladih entuzijasta došla dakle, da ideju. Smogli ste snage i hrabrosti da realizujete jedan, ovako da kažemo, pa i veliki projekat. Pa, eto, vidjet ćemo nakon festivala koliko je veliki. Mi se nadamo, spremamo se, radimo na tome. Uglavnom, da, jeste ideja nastala pre... Pa, odavno mi to imamo. I odavno to nešto krene, pa 2-3 dana nas drži. Pa kao, hoćemo, bilo bi lepo, treba nam nešto tako u gradu. I, eto, došli smo na... Ove godine je bilo kao, sad je krajnje vreme da se to pokrene. Seli smo, pokrenuli smo, krenuli smo u priču, tako da... Ja ne znam da li smo i 2 meseca uopšte ukupno organizovali, možda čak i manje sve ovo. Tako da, eto, idemo u to. Dobro ide za sad, pripreme idu sjajno. Čekamo preksutra, eto, prvo veče festivala. Tako da, ono, čekamo goste, finalne pripreme u toku, sređuje se vina, sprema se prostor. Tako da,
biraju. Kada su god neke manifestacije u pitanju, kada razgovaramo sa ljudima, ne možemo da ne pomenemo situaciju u kojoj se nalazimo, ali vi ste upravo hteli da malo zaboravimo novu situaciju, da izađemo malo iz tog sivila, da unesemo malo boje, svežine u naš grad. Pa tako je. Mislim, ja otkad znam za sebe, mi se nešto krijemo iza situacije, te hoćemo, pa sad nije vreme, još nije situacija kako treba, da li ćemo moći, kako ćemo moći, da li će nešto da iskrsne ili ne. Uglavnom, eto, sad smo bili tog mišljenja, idemo, pa šta bude, neka bude. I eto, super je, sve je dobro, bendovi su se odazvali iz, eto, centralne Srbije, tako da to za sad ide kako treba. Tokom dva dana BINU u rock školi, ako se ne vrem, u Mitrovici, delit će domaći lokalni bendovi sa gostujućim bendovima. Hoćeš li malo da nam otkriješ šta nas to čeka, koji su to bendovi, ko to sve nastupa 24. i 25. Pa da, eto, raspored eto, možete da pogledate na Instagram i Facebook profilima našim. Što se bendova tiče, eto, lokalni bendovi su nam svi stvarno izašli u susret, svi su se odazvali, niko nije se postavljalo pitanje uopšte da li će da učestvuju ili ne, to se već znalo. Tako da od lokalnih bendova imamo Hosem Fefere, Borisa i Hosem Fefere, Omnibuse, Škart i novi bend Fabrika za ljubav, koji će imati prilike da prvi put nastupaju, imaće prilike da otvore festival ovogodišnji. A što se gostiju tiče, imamo goste iz Niša, Knjaževca, Novog Sada, Beograda i eto neke iz Raške, De Sad. Imamo School Bus, Protektore, Jesus Rashid i Živu. Eto, njenu numeru smo upravo slušali, tako da ima za svakog po nešto. Ima malo popa, malo roka, malo više panka ove godine. Ali za svakog po nešto, što nam jeste bio cilj da skupimo, da obuhvatimo što više žanrova i da eto, zainteresujemo što više ljudi koji različite žanrove slušaju, da dođu, da čuju, da obezbedimo kvalitetnu muziku. Tako da, eto, nadamo se da ćemo u tome i uspeti. Radimo na tome. Za sad vidim da su ljudi zadovoljni, sviđa im se naša ideja, tako da posle festivala ćemo da vidimo na čemu smo tačno. Uvod u naš razgovor bio je i spot za pesmu Preterujem grupe Živa i mi smo bili u prilici da vidimo koliko su oni najavljivali dolazak u Kosovsku Mitrovicu i možemo li da kažemo da se raduju grupe koje dolaze iz centralne Srbije da dođu u naš grad, da zajedno svirate, pevate, da delite ljubav i tu pozitivnu energiju? Pa da. Niko nije pravio problem, mislim. Znamo svi gde živimo, u svakom trenutku može nešto da se desi, ali eto, svi su se fino odazvali. Mislim, to što eto, ona nas promoviše na drugim televizijama je u stvari znak da se raduje i da ljudi hoće da dođu gde god ima kvalitetne muzike, kad je dobar plan, dobar program, dobra organizacija, niko neće da odbije, tako da ja se nadam da ćemo da budemo što bolje domaćini, da ih što bolje ugostimo i da eto, možda naredni put za neku godinu ponovo dođu sa nekom novom muzikom koju će da odrade. Kosovska Mitrovica oduvek je bila sinonim za dobru i kvalitetnu muziku, ali negde kada razgovaramo sa starijim muzičarima, sa onima koji su, da kažem, i tekako obeležili muzičku mitrovičku scenu, oni negde kao da su pomalo i razočarani, da tako kažem, u neke mlađe. Ne zato što nisu talentovani, nego kao da smo se negde povukli, kao da su ljudi u senci. Oni danas imaju tekako mnogo bolje uslove. Oni su ranije mnogo teže dolazili do instrumenata. Danas je manje tih novih bendova. I tekako Kosovska Mitrovica ima potencijal i mlade. Šta se to dešava sa mladima? Da li je to neki strah? Da li je to možda beg od ove stvarnosti, šta se to dešava sa mladim ljudima koji su talentovani, a negde taj talent ne pokazuju? Pa, znate kako, u rock školi ima dosta talentovanih mladih ljudi koji svake godine imamo neke nove članove, pa minimum jednom godišnje izbaci se, to je, eto, počinje sa radom neki lokalni autorski bend, što je super. Jesu mladi malo uspavani, jeste da, eto, u to vreme kad su stare generacije rasle, svirale, pravile muziku, to se svuda slušalo. Sad je plasirana malo drugačija muzika, tako da možda eto, nisu imali prilike da,
da čuju nešto ovako, pa eto, zbog toga i sa tim ciljem pravimo ovaj festival, da prikupimo što više prvenstveno mladih ljudi, da eto, možda i oni probaju da dođu u školu, da vide da li mogu da naprave bend, kako mogu to da odrade, kako da stvaraju autorsku muziku, tako da nadamo se da će ovaj festival da bude pokretač za eto, mlade ljude da se malo probude. Pomenuli ste rock školu, ona je itekako važna za mlade muzičare u našem gradu. Odatle su ponikli mnogi bendovi, jedan od njih je, ako se ne varam, i Škart, koji će nastupati na ovom festivalu. Jeste, da. U suštini imamo eto i taj jedan bend Cambria. Oni su se malo uspavali. Mislim, odvojili su se na studijama, su tako da su se odvojili, ali eto, nadamo se da će sledeće godine oni da učestvuju. A rock škola ima jako veliki uticaj na tu rock scenu u Mitrovici i na mlade autorske bendove. Dosta lep način rada sa mladima, dosta mogućnosti, tako da eto, svako ko želi da proba može da dođe da vidi da eto, proba pa možda se i pronađe. Jer zaista svi smo svedoci kada se organizuju brojne svirke po gradu, da kada su u pitanju solo izvođači, mi često možemo da vidimo i tekako imamo dobre izvođače, ali bendovi su nam malo ono što nam nedostaje. Pa da, ali dobro, nema veze, pokrenut će se i to, ići i sve to dobrim smerom, tako da eto, nadamo se da će posle festivala mladi da se pokrenu i da evo, to ide što bolje. Evo, vi ste, izvinite, pomenuli rock školu i vi otprilike negde znate vašu publiku, ali cilj vam je da probudite što više prvenstveno mladih, da 24. i 25. dođu, da uživaju, da slušaju zaista dobru i kvalitetnu muziku. Pa da slušaju, da istraže, da možda čuju nešto novo što će da im se dopadne. Isto tako imamo i publiku. Imamo eto najavljene ljude koji će da dođu iz Raške, možda iz Gračanice, tako da ima dosta zainteresovanog naroda koji nije samo iz Mitrovice Zvečana. Tako da eto, nadamo se da će svako da čuje nešto novo i da nađe nešto za sebe i da posle koncerta i posle festivala dođe kući i da pusti neki od tih bendova i da sluša. Mi imamo festivale po kojima nas prepoznaju i pamte, to je svakako North City Jazz i Blues festival koji ima svoju tradiciju i poznati smo ne samo u našoj zemlji regionu, već i u, da kažemo, i celom slobodnom svetu. Da li negde postoje indicije da i ovaj festival preraste u neku tradiciju, da se, ako se ne varam, negde ste i pričali o tome da su planovi da se organizuje dva puta godišnje? Pa da. Jedan od ciljeva, sem što želimo da probudimo mlađe generacije, cilj jeste da ovo postane neka tradicija, jer Mitrovica je grad rock'n'rolla, tako da to je nešto što nam treba. Mislim, ne bismo pravili ovo da nema potrebe za takvim događajem. Potrebno je jako i eto, planiramo da festival, da imamo događaje festivalske tokom cijele godine, da imamo taj letnji deo festivala koji će da obuhvata neke druge vrste umetnosti, možda poeziju, možda glumu, slikarstvo, vidjet ćemo šta će još tu da se nađe, ali prvo da završimo ovo. Tako da, eto, radit ćemo na tome da to bude tradicija, jer mislim da stvarno vredi i mislim da, eto, jako da prenosi kulturi u našem gradu. I možda baš zato i sam naziv Pirit, vraćanje optimizma, hrabrosti, možda i te neke jačine i snage da prevazilazimo sve probleme sa kojima se suočavamo na jedan lakši način. Apsolutno, da. Moramo da napomenemo gde zainteresovani mogu da kupe karte, to je jako važno da kažemo, cijene karata. Da, dakle, karte mogu da se kupe u Mitrovica Rock School klubu, to je stari nekadašnji Krim, i u Privatno-kulturnom centru Aquarius. Cena pojedinačnih, odnosno dnevnih karata je 500 dinara, komplet karata je 900. Tako da, eto, svakog radnog dana, doduše, to je sad već kreće festival. Ostalo još malo vremena. Preko sutra, da. U Mitrovica Rock School klubu od 3 sata svakog dana i u Privatno-kulturnom centru Aquarius od 12 sati. Takođe, Biće karata verovatno i neposredno pred sam ulazak na festival, na koncerte, tako da... Je li ograničen broj karata? Jeste, broj karata je ograničen, tako da za sve one koji žele da svoje karate obezbede na vreme, da ne bi došli na ulaz i videli da nema karata, neka dođu, neka kupe karate svoje na vreme i da, eto, da se družimo i da uživamo u muzici, da,
da čuju nešto novo, tako da eto. Evo, na početku razgovora rekli ste mi da ste negde oko 2,5 mjeseca pripremali sve ovo, da organizacija tako tekla. Naravno, rekli smo da je ideja znatno mnogo pre toga potekla. Koliko ste imali podršku grada? Kako ste se snalazili? Kako ste organizovali sve? Ko vam je najviše pomogao? Pa, mi smo celu ideju i ceo proces započeli sami. Bez ičije podrške, jednostavno mislili smo da to možemo sami da pokrenemo i sve je to bilo okej. Okay. Onda smo kasnije se priključili NCI-evom challenge-u, LTL challenge-u, preko kog smo eto dobili tu neku podršku za samu realizaciju festivala. Isto tako imamo pomoć od rock škole koja donira prostor, imamo podršku od privatnog kulturnog centra Aquarius, palačinkarnice Žimiti, hotela Rio, Kuba kafea i grum brze hrane iz Večana, tako da to je za ovu godinu i eto, nadamo se da ćemo uspjeti svi zajedno da sve to pokrijemo kako treba. Da će biti znatno, znači, puno ljudi i da će biti posjetioca svakako 24. i 25. novembra, da to podsjetimo još jednom, da svi dođu i da uživaju i zaista obećavate i garantujete dobar provod. Nadamo se. Mi znamo da ćemo mi dobro da se provedemo, tako da eto, širit ćemo tu energiju i na posjetioce. Vi ste često sa ljudima i nastupate, nekog ste ko, da kažem, naginje toj pop muzici. Pa kako vi ocenjujete, kakva se to muzika sluša i šta to najviše Mitrovčani vole? Pa, definitivno ne ono što ja inače privatno slušam. Da, to što ste imali prilike od mene da čujete jeste pop, ali ja sam više malo vučem na neku rock stranu, mada ranije sam pevala i džez. Eto, imala sam prilike da otvorim džez i blues festival jedne godine. Tako da, ne znam, ja se iskreno nadam da će što više mladih, opet ponavljam, da dođe i da nam se priključi, jer stvarno kvalitetna muzika koja će da se eto, pušta na festivalu. I evo za kraj, još jednom da pozovemo sve zainteresovane, dođu da kupe karte, da dođu da uživaju. Kupe karte, da uživaju, da se družimo, da čuju kvalitetnu muziku, pre svega 24. 25. U Mitrovica Rock School klubu. I to je to. Program počinje, vrata festivala se otvaraju od 7, tako da svako ko želi može da dođe. Program počinje od 9, traje do 1. Posle toga vidjet ćemo kako biće sigurno neki after party, da, naravno. Da, klasično. Tako da, eto, toliko od mene. Najlepše vam hvala na izvanom vremenu što ste govorili i nadam se da će vaša zamišljena ideja i postati na kraju i deo tradicije i da ćemo svake godine imati Pirit Fest u našem gradu. Hvala vam još jednom. Hvala vam. U nastavku muzička numera, potom i ostale teme. Ostanite uz naš program.